brže nego što se možda očekivalo, kakvi su utisci? Pa ja sam već rekao i mi smo u najavi rekli, znači ovde nema favorita, nema pravila, igra se u tri dana tri utakmice. Ekipa Megic stvarno dobro spremila, sjajno su se borili, bili su malo rasterećeni, zato tako i ušli opušteni u meč, jer oni nemaju puno toga da izgube. Mi smo favoriti, branimo trofej i bili možda malo u grču, to nas je koštalo ovako teške utakmice, ali zato i slađe. Naravno, čestitke još jednom.